Kada je moj gost u ovom studiju bila Vukosava Crnjanski iz Otvorenog parlamenta, zaključili smo da je jedan od načina da se narodni poslanici približe građanima i otvaranje poslaničkih kancelarija. Narodni poslanik Momir Stojanović je poslednji u nizu poslanika iz Niša koji je otvorio kancelariju u najvećem gradu Juga Srbije. Gospodine Stojanoviću, dobrodošli u studio Južnih vesti. Otkud ovakva odluka? Da li ste se i vi vodili tom idejom da se približite građanima ili su razlozi za otvaranje kancelarije neki drugi? Pa nisam ja poslednji u nizu, ja sam prvi od narodnih poslanika iz Niša koji je otvorio kancelariju narodnog poslanika. Ona je do sada bila u ulici Božidara Đorđija, sada je prebačena u Voždovoj ulici. Tako da ta kancelarija je jedan od načina da se komunicira sa građanima. Narodni poslanik mora biti stalno kao predstavnik građana u kontaktu sa građanima, mora da sasluša njihove probleme, mora da artikuliše prema parlamentu te probleme, tako da ja dnevno imam kontakte sa građanima i to nije ta praksa oko kancelarije narodnih poslanika je prisutna u parlamentarnoj praksi drugih zemalja, tako da i poslovnik predviđa takvu mogućnost. Jasno, samo da razjasnimo toliko otvaranja kancelarije, mi smo do sada znali za kancelariju gospodina Stošića iz PUPS-a, koja je bila na trgu Pavla Stojkovića, pa sam zbog toga rekao da je ovo druga po nekoj našoj evidenciji. Sad možda ja grešim, pa ne, ispravite me. Lokalna samouprava je dužna da obezbedi prostor za otvaranje kancelarije narodnih poslanika. Međutim, kako lokalna samouprava nema dovoljno prostora, ja se odlučio da sam finansiram i plaćam kancelariju narodnog poslanika. Tačno da je gospodin Stošić dobio jedan prostor koji je otvorio kancelariju narodnog poslanika iz Partije Ujedinjenih penzionera. I ne vidim tu nikakav problem. Ja sam se odlučio da sam finansiram svoju kancelariju da bi bio u kontaktu sa građanima. Znači, moguće je da svaki poslanik ima svoju ili... Da. Poslovnik predviđa, čak praksa, dobra praksa u zemljama, vodećim zemljama za Evropske unije je da svaki poslanik, ali to su zemlje koje imaju daleko veći budžet, da svaki poslanik ima svoju kancelariju i da svaki poslanik ima nekoliko ljudi kao pomoćno osoblje koji će raditi u toj kancelariji. Svaki poslanik ima odgovarajuća novčana sredstva mimo plate u parlamentu, upravo namenjene za finansiranje tog pomoćnog osoblja za rad kancelare. Kako smo mi zemlja sa ekonomskom situacijom kakvom jesmo, mi ne možemo da priuštimo sebi takvu mogućnost. Jasno. Kakva su vaše iskustva, da li građani koriste tu mogućnost koju sada imaju za kontakt sa vama? Kako ne? Pa verujte da ja, kad radi parlament u Beogradu, pošto sam član mnogih odbora, dosta sam opterećen, ali kad dođem mahom vikendom ovde, sijaset građana, verujte da imam dosta kontakata, pokušavam da rešim neke probleme, neke uspevam, neke ne. Neke preko nadležnih ministarstava pokušam da artikulišem, ali za sad sam u celini zadovoljan koliko uspevam kao narodni poslanik da neke probleme građana reši. Da li je moguće da ti problemi stignu do ministara, do onih koji odlučuju i koji ih rešavaju? Pa svakako, građani ustupaju pojedina dokumenta koja ja nosim u ministarstva. To su pritužbe, žalbe, neostvarena prava, neki dobri projekti i mene kao narodnog poslanika je posao da obezbedim te kontakte sa nadležnim ministarstvima. Nažalost, moram da kažem da nedovoljna je komunikacija između nas, narodnih poslanika i lokalne samouprave. Mislim da postoji prostor da se češće sastajemo sa gradskom vlašću, da se njima razmatramo neke ključne probleme, da pomažemo gradskoj vlasti u komunikaciji sa nadležnim ministarstvima, to je posao narodnih poslanika, da pomažemo oko realizacije pojedinih investicija i mislim da tu ima više prostora da bi potrebno uvesti praksu da se makar jednom nedeljno narodni poslanici iz Niša ili makar 15-dnevno sastaju sa čelnicima gradskih struktura. Sada nije takva situacija? Sada nije takva praksa. Nije takva. Mislite da je razlog u toj nekomunikaciji, da kažem, do lokalne samouprave ili do zauzetosti narodnih poslanika? Pa ja mislim da su narodni poslanici, ne, ja mislim da su narodni poslanici spremni i voljni. Mislim da je tu problem sada kod lokalne samouprave. Ali problem je i naprosto to što zasedanje lokalnog parlamenta uvek se poklapa po pravilu sa zasedanjem republičkog parlamenta. Ja sam više puta to ukazao i predsjedniku Skupštine i gradonačelniku da je potrebno u različitim terminima sazivati zasedanje lokalnog parlamenta u odnosu na republički parlament kako bi poslanici, pojedini poslanici su i poslanici u parlamentu Republike Srbije i odbornici, kako bi oni mogli da učestvuju u radu lokalnog parlamenta. Međutim, za sada po pravilu, hoću da verujem da je to slučajno, nije namerno. Uvek kad je zasedanje parlamenta
u Beogradu, republičkog i zasedanja i lokalnog parlamenta. Kakva je saradnja sa vašim kolegama, narodnim poslanicima iz Niša? Da li, nije bitno da li su na vlasti iz vladajućih stranaka ili stranaka opozicije? Mi imamo jako korektnu saradnju i sa gospodinom Bradićem, a pogotovo sa gospodinom Milosavljevićem. Nas je nekoliko poslanika iz Niša, kao što znate. Mislim da tu ne postoji nikakav problem u komunikaciji, niti u dogovaranju. Za sada makar nisam primetio da postoji nikakav problem. Evo, imali smo juče da je gospodin Milisavljević predložio istu izmenu krivičnog zakonika u delu koji se odnosi na kažnjavanje ovih prestupnika, silovatelja, da tako kažem. Dao je neki predlog o njihovoj nekoj medicinskoj kastraciji. Da li, ako to uđe u skupštinsku proceduru, može da očekuje vašu podršku? Pa vidite, ono što ja mogu da primijetim da gospodin Milosavljević je agilan narodni poslanik. Međutim, da bi vi sproveli neku ideju, potrebno je obezbediti neki širi konsenzus. Znate, ako bi svi od 250 poslanika imali stalno neki predlog, zakon, inicijativu, onda bi to stvarilo jednu konfuziju u radu parlamenta. Nije dovoljno, ja ne pri tome ne kažem da ta ideja je loša ili dobra, ali mislim da bi gospodin Milosavljević morao da nađe malo više prostora da obavi neophodne konsultacije, prvo sa narodnim poslanicima iz Niša, drugo sa odgovarajućim poslaničkim grupama, pa da onda ide s takvom inicijativom. Meni se čini da on sklon da na svoju ruku stalno pokreće neke inicijative koje onda neko mora da usaglasi, neko mora da ako je narodni poslanic pokretač nekih zakonskih rješenja, on mora da obezbedi podršku parlamentu za taj. Tu se znači vraćamo na ono prvo pitanje o komunikaciji, dakle prvo razgovor sa kolegama, pa onda... Pa tako je, prvo razgovor sa kolegama iz svoje poslaničke grupe, onda sa kolegama iz grada, odnosno sa juga Srbije, iz Niša, a potom i sa drugim poslaničkim grupama, kako bi ta inicijativa bila prihvaćena. Ovako, znate što, svaki poslanik može da ima bilo kakvu ideju, po poslovniku možda pokreće bilo kakvu inicijativu. Kad bi 250 poslanika tako pokrenuli inicijative za izmenu nekih zakona, mi imali rašumnijadu od zakona. Znači, postoji tačno procedura, neka dobra parlamentarna praksa kako se to radi. Jasno. Jedan ste od najaktivnijih poslanika iz Niša, ako se pogleda statistika otvorenog parlamenta koji prati izlaganje svakog od narodnih poslanika. Sad, prosto, kad nam obično dođu poslanici sa juga, imamo pitanje za njih zašto niste aktivniji. Jer statistika za njih pokazuje da se javljaju vrlo retko. Oni se brane time da prosto ili su to neki stranački dogovori, ili nisu njihove teme, nisu njihovi zakoni, a čini se da vi učestvujete često u raspravama, nevezano po oblastima, što bi se reklo. Otkud to, da li je to sloboda neka koju imate iz vaše stranke, da tako kažem, iz vašeg poslaničkog kluba, ili je to prosto vaša lična inicijativa? Pa ja mislim da svaki poslanik mora da bude jako aktiv. On mora da opravda poverenje građana. Mislim, jedan poslanik nije poslat u parlament da sačeka da mu istekne mandat. Ja se trudim, po prirodi sam takav, ja se trudim da se borim, da se zalažem za svoj kraj, za svoj grad, za svoju zemlju. Ja sam se, možda je to i slučaj, možda i ova činjenica govori zašto me malo više ima i u medijima i u parlamentu, zato što sam član odbora za Kosovo i Metohiju, član odbora za odbranu i unutrašnji poslovi i predsjednik odbora za kontrolu službe bezbednosti. Čini mi se, drugi poslanici iz Niša nisu toliko zastupljeni u odborima, ali to njima ne smeta da uzmu aktivno učešće i daju svoje predloge na izmjeni, dopune ili inicijative za donošenje zakona. Slažem se s vama, mislim da postoji prostora da budu malo aktivniji. Ja ću se truditi ovaj mandat koji mi poveren da se borim, koliko ću tome uspjeti. Ne znam, ali mislim da mi je savest čista, pokušavam ono što je u mojoj mogućnosti, adekvatno mom iskustvu, obrazovanju i baš nekom, ja bih rekao, malo većem iskustvu da pomognem i poslaničkoj grupi i parlamentu, a pogotovo da pokušam oni predlozi koji se tiču naše sredine lokalne da to prođe. Poslednjih dana ste bili aktivni oko izmjene krivičnog zakonika, posebno u delu koji se odnosi na one koji ratuju van zemlje. Kakve su odluke odbora kojim ste vi predsedavali po tom pitanju i generalno šta ćemo novo naći u tom krivičnom zakoniku, a da se odnosi na taj problem? Pa mi imamo jedan ozbiljan problem. Juče smo razmatrali u načelu predlog izmene, odnosno predlog dopune krivičnog zakonika, ali pre toga je prethodila sednica odbora za Kosovo i Metohiju gde smo razmatrali bezbednosne aspekte ugrožavanja našeg stanovništva na Kosovo i Metohiji sa aspekta aktivnosti radikalnih islamističkih grupa. Tu su bili predstavnici nadležnih službi, Ministarstva unutrašnjih poslova i mogu vam reći da
taj problem polako postaje ozbiljan problem po bezbednost zemlje. Sve više naših građana koji pojedinačno ili organizovani u grupe odlaze na razna ratišta i oružene sukobe van zemlje. I Srbija je potpisala, odnosno pridružila se zemljama koje su napravile koaliciju u borbi protiv ISIL-a, odnosno formiranjem Islamske države Iraka i Levanda. Srbija se obavezala da će, pored ustupanja i razmene obaveštenih bezbednostnih podataka, učiniti praktične korake. Donošenje dopuna ovih zakona je jedan od koraka, jer su neke zemlje poput Bosne i Hercegovine i Makedonije već donele izmene krivičnih zakonika kojima sankcionišu učešće njihovih građana na ratištima van njihovih zemalja. Ove izmene i dopune se odnose na glavu 34 koja tretira zločine protiv čovečnosti i nakon poglavlja agresivni rat predviđuje se dva nova člana 386a i 386b. Jedan član se odnosi na sankcionisanje pojedinačnog učešća naših državljana u oruženim sukobima i ratištima van naše zemlje, a drugi član se odnosi na organizovano učešće, prikupljanje novca, obučavanje, vrbovanje i organizovano prebacivanje u druge zemlje. I jedan i drugi član će odvratiti sigurno dobar deo naših građana. Postavlja se pitanje kada, šta se dešava s našim građanima koji su već na ratištu. Pa zakon kada bude sutra razmatran u pojedinostima i usvojen, nadam se usvojen, u roku od 8 dana od dana objavljivanja u Službenom glasniku, to je rok i poruka svakom našem građaninu koji se nalazi van naše zemlje po bilo kom osnovu učestvuje u oružnim sukobima da se vrati. Nakon isteka tih 8 dana zakon stupa na snagu i svi koji su u tom trenutku zateknu van naše zemlje doće pod udar ovog zakona. Šta kažu, da kažem, neke istraživanje, istrage zapravo, to su vjerovatno policijske istrage. Da li ima tih vrbovanja i u Srbiji? Znamo da je Novi Pazar najizloženiji tome. Tako. Da li je nešto imaju u Preševskoj dolini? Ima, ta pojava je za sada najprisutnija na Kosovo i Metohiji i u Raško-Polimskoj oblasti. Pa i ova hapšenja, jučerašnja petorice lica koje su optužene za posticanje terorizma, govori da koliko su oni doktrinisani i govori da su čak imali nameru i teroristički napade na objekte u Srbiji. Znači, mi ne možemo, a u Bosni već je to odavno registrovano, bila su neka hapšenja u Bosni, bila su hapšenja na Kosovo i Metohiji, evo sad imamo hapšenja u užoj Srbiji i to govori da su oni jako povezani. To nije beznačajan bezbednosni problem, to je ozbiljan bezbednosni problem, jer najveći bezbednosni problem šta sa tim ljudima kad se vrate. Oni se napaju tom ideologijom na ratištima, ostvaruju dobre veze sa nosicima međunarodnog terorizma, oni se obučavaju u kampovima i oni po prirodi, po povratku u zemlju predstavljaju ozbiljan bezbednosni problem i regrutuju dalje svoje istomišljenike. I ova krivična dela koja smo predvidjeli, danas se na ratište ide iz dva razloga, iz materijalnog i iz ideološkog. Mislim da će ova krivična dela gradaciju sankcija, predviđenih sankcija, prilagoditi tim težim i lakšem obliku. Za mene teži oblik ako neko iz ideoloških razloga odlazi na ratište danas od onoga koji, obzirom na ekonomsku krizu, iz materijalnih razloga. Mislim da je blaži oblik krivičnog dela na koji odlazi iz materijalnog razloga. Sad je tu sijaset firmi koje posreduju u tome. Mi smo predvideli ovim zakonima da sankcionišemo i te firme. Nažalost, te firme koje posreduju, koje pod formom turističkih putovanja, zapošljavanja i odvode naše građane, u stvari se radi o organizovanom odvođenju za novac na ratište, i one dolaze pod udar našeg zakona. Biće tu problematično zato što se radi makom o stranim firmama, jer te firme su u prošlosti bile jako bliske obaveštveno-bezbednostnim sistemima tih zemalja. Pa sada, kada to postao bezbednostni problem, oni ne mogu da kanališu, odnosno da ograniče rad tih firma. Ne možemo da se ne dotaknemo teme koja je takođe ustalasila tu bezbednostnu sliku Srbije, i to sad oko Parade ponosa. Znamo da je bio jedini incident koji se zapravo desio je intervencija niške žandarmerije nad bratom Aleksandra Vučića, premijerom. Dakle, oni su malo pretukli Andreja Vučića, brata premijera. Vi ste u odboru za kontrolu bezbednosnih službi. Bilo je po novinama natpisa da je to neka, da kažem, već istorijska svađa između vojno-bezbednostne agencije i policije. Da li je to došlo do vas? Da li će o tome biti reči na odboru? Kako stoje stvari? A bili ste i na čelu vojno-bezbednostne agencije godinu dana, je li tako? Ja nisam bio godinu, bio sam duže. Ja sam predsjednik odbora za kontrolu službi bezbednosti i to nije nadležnost odbora za kontrolu službi bezbednosti. Ali sam i član odbora za odbranu i unutrašnje poslove i mi smo na predzadnjoj sednici odbora za odbranu i unutrašnje poslove zaključili
da ćemo posvetiti jednu raspravu na odboru tom incidentu kada dobijemo izveštaj od nadležnih organa. Meni se čini da oko tog slučaja postoji dosta politizacije. Stvari su sasvim jednostavne. Sazreli su uslovi da se preispita stanje u našoj žandarmeriji. Jedinice žandarmerije su sastavljene od pripadnika koji su bili bivše specijalne antiterorističke jedinice i nekih drugih jedinica koje su se ugasile. Radi se o ljudima koji su na mnogim ratištima učestvovali bivše SFRJ. Radi se o ljudima, pojedincima iz tih jedinica koji su labilnog psihičkog stanja. Radi se o ljudima koji, čini mi se, u tom komandnom kadru nemaju kvalitetne ljude. I sazreli su uslovi, a to provejava sada i u stavu Ministarstva unutrašnjih poslova, da se detaljno prečešlja stanje od razmišljenja do toga da se pojedine odredi ukinu, do toga da se spajanjem specijalne antiterorističke jedinice, protivterorističke jedinice Srbije i žandarmerije formira samo jedna. Ja sam isto mišljenja da ovolikoj zemlji kakvolika je naša ne trebaju tri specijalne jedinice MUP-a, jer to mnogo košta, a i realno je dovoljno da imamo jednu jedinicu. Da li će ona zvati žandarmerije ili specijalne protivterorističke jedinice, sasvim je sve jedno. Mislim da će u danima pred nama, a sledi nam i donošenje zakona o policiji, mislim da će taj zakon urediti mnoge stvari, pa i postojanje specijalnih jedinica. U svakom slučaju, reorganizaciji specijalnih jedinica, posebno žandarmerije, je pristupljeno. Vi vidite da je ministar zatražio da se obave lekarski pregledi neophodni svih pripadnika, da se utvrdi njihovo psihološko, pre svega, stanje, da li oni mogu da rade u specijalnih jedinica. Kad se tiče ovog incidenta, s time ću završiti, mislim da taj incident je politizacija tog slučaja, nevezano da li je to brat premijera ili je brat vaš ili moj, mora da se pokaže u praksi da pravna država deluje. Činjenica da je tu upotrebljena prekomerna sila, za to mora javnost da sazna ko je upotrebio, iz kojih razloga i sve detalje vezano za tim. Sektor unutrašnje kontrole MUP-a radi na tom slučaju, on će izvestiti ministra unutrašnjih poslova, on će se obratiti javnosti i saopštiti šta je istina. Ali kakav god bude zaključak, mislim da u ovom slučaju je stvarno prekomereno upotrebljena sila, bez razloga. I šta, možda mislite šta se nama kao građanima može desiti ako se tako prebije, principijelno govorim, brat premijera. Mislim da to premijer namerno nije hteo da pridaje neku veliku važnost, upravo što se radi njemu bratu, ali mi smo i u prošlosti imali takve incidente koje se kobno kasnije završili. Moramo da reagujemo na prvi incident. Mislim da nije imalo potrebe za tako prekomerenom upotrebom sile. Hvala vam na gostovanju. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stankov.